Na jesenjem krosu u Pirotu učestvovalo je više od 2500 učenika, a održano je 29 trka na stazama koje su dugačke od 150 do 1500 metara, u zavisnosti od uzrasta dece. Luna Jordanović rođena je 2009. godine. U svojoj generaciji u trci je zauzela prvo mesto. Išla sam na atletiku, ali me bolela noga sve više i više. I ja sam malo me bolela dok sam trčala i ja sam malo istrpela to i ubrzala na kraj. Kros je organizovao Savez za školski sport grada Pirota. Puno dece ima, ja mislim negde oko 2500 do 3000 će ovog dana da istrči kros. Ima ukupno 29 trka. Od prve trke koje je trka Cicibanki u 10.00 do zadnje zdravi sposoban oko 13.15. Mislim da su deca pripremljena i staze nisu duge i mislim da će sve biti ok. Gradonačelnik Pirota Vladan Vasić uručio je nagrade najbržim učenicima. On je istakao da su tokom trajanja krosa na Keju bili prisutni predstavnici Saveta za bezbednost grada Pirota koji su za učesnike pripremili prigodne nagrade. Meni je najpre drago što se okupila deca u velikom broju, to je u stvari cilj. Čini mi se da je kros najpribližnije onom olimpijskom motu, važno je učestvovati, ne pobediti. I naravno, važno je i pobediti za mnogu decu, ali ipak je mnogo važno pojaviti se na krosu, negovati zdrave načine života, zdrave stilove života. Drago mi je što smo osposobili konačno IK, pogledajte, posle jedno više sezonskih radova, vraćeno je sve u prethodno stanje, bit će ovo fenomenalno šetalište kako u ostalom i jeste. Tokom jeseni ćemo nastojati da ga produžimo. Lepo ste primetili, tu su i predstavnici Saveta za bezbednost grada koji dele simbolične olovke deci, gde na olovci piše trčimo zajedno protiv nasilja. Dakle, osim zdravih stilova života što se tiče sporta, treba da negujemo i kulturu da jednostavno vršničko nasilje ne postoji u Pirotu. Za prva tri mesta organizatori su pripremili brojne nagrade, diplome, slatke pakete i majice.